Te vi se sigurno sećate i vratno i naše sugrađenke kada je bilo više tih ogledala na tom potesu. Nažalost, sada su i one koje su ostale su polomljena. Planira se rekonstrukcija dela tog puta do 600 km, pa ćemo mi da insistiramo da u tom delu uradimo i ovu signalizaciju koja je vrlo bitna. Znate i vi da je taj put pogotovo negde do 4. km pun oštrih krivina i da bi bilo dobro da se ta baš je oštra krivina. Tako je, ta ogledala obnove. Vidjet ćemo, kažem, pa ćemo, nadam se, da nađemo rešenje. Ponovo se očekuje da autoritet gradske uprave... Jer to nisu velika sredstva, nije to veliki broj ovih ogledala, imaju stvarno bitnu opciju. Smatraju građani da autoritet gradske uprave može da pomeri stanje? Tako je, obzirom da tu cirkulišu ne samo putnička, već i teretna vozila, kamioni, tako da je vrlo bitna preglednost u tim tipima.